Dragi naši, dobrodošli u naš drugi dio razbijanja elemente videa. Da, vidim da jako uživate u tim dijelovima i u našim čišćenjima. E pa dragi moji, ja ću vam vrlo rado to priuštiti i hvala svima unaprijed koji nas pratite i gledate naše dobre videe. Šta drugo reći, malo nam je tu sad zeznuto, mali je prostor i sve, ali vidjet ćete što se sve ukupno radi. Eto, kao što smo rekli, čekić nam uvijek treba. I sad će vidjeti koliko je to jako. I samo dižeš ovu kreći s ove strane. Da. Znaš, to robim. E, ne vodi dole, molim ti po onoj crvenoj čarici. Evo, polica kao što vidite. Evo i druga. Da ja odim odskočim i zada to. Evo, evo, saču. Dobro, da molim, molim. Da će onda biti tri put lakše. Dobro. Kad smo već kod toga? Kad smo već kod toga? Kad smo već kod toga? Znači je to ovako. Dobro? Nemo mi kaže da zvarim. Da, sam ti rekao da ćeš pišati. Ovdje je na koga riječ. Neću ničem. Samo ne vidim kako je povrtnić. Pa mogu bi i to bi, da. Šta je bilo, Isuse moj Bože? A Isuse moj Bože, ali to ti je tak. Ne. Ja ne mogu probati pa dobro, i to će biti okej. Okay. I to bi bilo ockej, okay, dušo. Da se ja samo sada poželjati pa bolje da se ja maknem iz... Ma nemaš kaj ovaj. I tako ti ne puno pomoć. Dragi naši, kao što vidite, da. U punom vijeku je razbijanje. Da, ja sam se malo isključila iz kadra. Nisi je se kadra, da je prestanova ripto kadra u prvom planu, jer znam da ljudi to pokušavaju. Evo ljudi ti moji, dragi, da kažete da možete gledati čišćenje, onda imamo... Eto. Danas inače kod nas u Zagrebu nekako čudno pomoće vrijeme. Kiša se, kod da se kiša se. Ma može biti svačno. I meni od toga užasno bole noge. Da, mislim da budem da jedva se lazim po stepenicama da se jedva prije. Dobro, dobro. Ti pat da ti ne padne nešto na nogu. Ma neće. Da mi se mene to. I to i da vatim ljudi. Sada se staje da rješava se. To će biti čekić onaj drugi veli. Evo ga, tu je.
Ajde, probaj samo ovo na kraju. Ljube, prvo... Ovo ćeš tu brzo raditi. Nije to samo klameno. To je samo iza klameno. Da, znam, ali... Biće ovaj... Album mi to riješimo. Mi smo ipak... Čim, kaj? Ođu vidiš, čim, kaj? Aha, ove, od ladica, odelica. Odelica od ladica. Da bacat na podijel, gore ima tako da ne bi bumilo ništa. Joj, on tamo isto treba počistiti. Sakrču njega. Umjesto da od vrata očerafi, ovdje lijep vrat. Pa znaš šta, i tak idu pod... Gdje su mi ti šarf ciljeni? Čekaj, pa tam sam ti stavila na stol. Uuu, sorkač onda. Ja nisam ni znao da se to da... Dobro. Evo ti kakvi su ravni ili križni. Evo ti križni radnik, pa kako ti je bilo. Sada ćemo da se mi ne bi, znaš, poskidat ću to da se mi ne bi još nabal na to, pa će biti. Veseline! Veseline! I ovaj križi, svi križi neki. Ajde, budemo tamo onda. Ovako, pravda. Pa ćemo mi to. Pa ćemo prije nek što ovo... Da, da. Idemo. Ko kaže, ko kaže? Kaže da to ide ovako. Ide bona. A to mi rušimo ko. Zato se zovemo. Eko, obitelj ruši ono. Ne, mi se zovemo. Rušimo D.O.O. Dođe ti poredno. Dobar dan, vi imate registriranu firmu. Djelatnost. Rušimo stare elemente. Ono. 100 godina. E, morat ćeš mi se sad maknuti. Tu je ova roba. Koja isto bi trebala malo na otpadu. Šta? Varno. To će biti. Njega. Morat ću nešto zmislit. Čija? Sve! Ne ide nikud. A, znam se će, kako ja njega dobiti. Čekaj, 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 tu mu je preko. E, da to ona ujna to nije zjebala. Nek mi Bog oprosti. To bi bio jako dobar znak. Jako dobar. A kad dođe neka pametnjakovićka i to zjebe, evo onda se mi to jako dobro.
Krupni čekić, onaj jaki, velik. Ma evo ga, tu je. Vidite s onim malim. To... Pa zrušit će njega. Ne brej. Samo se ti makne, možete. Zbog ugnu čaj njega, vidiš, letit će se. Opa! Tu je. Sam ti rekao. Pa možeš i ne moraš. Pazi noge. A, iverica ti je slina. Dobro. Sada se malo ljulja. Sada se malo ljulja. Ok, izbjeći. Tako. Ovo je bilo... Dobro da sam držala biti na noge odmeti. Ne bi. Druga, ovo je spričala. Osobno i Anix. Ovo je... Ovo je bilo brutala. Jel da? Ovo je bilo zvano pretrala. I to ti je to, to ti sad više gotovo? Nije gotovo. Hodnica je ostala. Znaš šta ćeš ti sad napraviti? Ove daske koje možeš vidjeti iza se. Dobro. Dobro. Dobro, ok. Ne diram. Ne diram bona. Evo ga će biti teško za gosto. Ali dobro, to ide na kolica pa malo. To je jako malo. E, dragi gluhak. Hvala ti što si mi pokazao. Kak se ruši odmari. Pazi ti da ne srušiš tebe. Ja stojim na nogama. Da tebe on van ne kruči, kako ti njega. Neće, neće. Nema... Mene jedino može, dragi Bog, rušiti. Ali odmah ne. Odmah ne. Tako. Dobro. Ima puno kodnih dragova. Ja sam malo... Ajde proba, ajde ovaj. Čekaj, samo malo proba ću. Ne da vam pravi što mi je. Kad ću vidjet. Da će vam biti lakše. Ali čak, znaš što ću ja tebi reći. Nije on problem, on je... Pa će ići u kolica. Metati i gotovo voziti. To nije strašno. Ovo će biti brutala za trga.
Da. Ma dobro, te iverice možeš ovak staviti. Ma da, to. Lica i gotovo. Ok. Ništa, onda ovo iscelimo. Metnu to tu na WC. Na vrata. Nema više gdje šta staviti. Metni samo, pa ćemo to pomalo spuštati ovo, kažiš. Tako ljudi ti moji, a ovo ćemo onda sutra ili danas još najveće počistiti, posložiti ovu robu, gotovo onda smo. I onda ovo treba pregledati sve kaj treba, kaj ne treba da se ozme ovdje. Pa evo, to je sada, za sada to sa rušenjem mrmara. Jeste, mi smo ovo ćemo... Ne, pusti čekaj, to. Čekaj, imam ovaj čekić pa ću malo probat, pa ću vidjeti možda ga uspijem i pretrgat, čekaj. Samo da ih ja zakrivim. Čekić je. Dušno. Da se ne bi cipalo, onda je već on lagano zatrgati. To ćemo ovako nekak spustiti. Dobro, okej. Okay. Daj mi samo makni ovo da mogu da priđem mobitelu. Dobro. Da mogu prići teta mobitelu. Dragi naši, razbili smo odmah. Pomalo ćemo to voziti. To nećemo ukazivati. Da, to nećemo, nema smisla. Pomalo ćemo ovo sve uređivati. Vidite ovaj nered, znamo da je nered, da ne bi bilo prigovaranja. To pomalo uređujemo, gledamo šta nam treba, šta nam ne treba, pregledat ćemo ovu robu, ne znam šta to uopće je, ali dobro, to ćemo pregledat. Ljudi moji dragi, to je sada bilo to. Pratite nas. Neće bila roba koju sam ja htjela za ljeto si zadržati. A ako je roba, onda treba u veš mašinu strpati i oprati. A mi zatvaramo ovaj video, bilo nam je drago. Drago, to je to, kao što ste vidjeli možda u jednom navratu i krevet. I taj će krevet biti strgan. I kad se već kod kreveta, dobro da sam ih opisao. Kad smo već kod kreveta, ljubavi, da vidim jesu to vidi, jesu ne vidi, ako se ne vidi, da podesim. Čekaj, vidim ja malo ovoga. Dolje samo pometlo da malo raščistim ovaj. Može, ljube, može. Ako ništa drugo, baro jedan trošak, nametem i gotovo. Dobro. Eto, ljudeki. Eto, ljudeki. Nadam se da se vidimo. Da vidim ja šta ćemo s tim krevetkom. On je, ja mislim, spajan. Čekaj, je se ovaj dio vadio od nekud? Mislim da se taj... Da, ja mislim. Ali ne znam di, šta, kako. Ako se i vadilo, to je trebalo... To treba doći. Dobro, nego da mi njima samo pripremimo šta mi možemo. Onda oni... Damo svakome po 20 eura i roknem, kužiš. O tome ti se kažem.
ovdje svoj. Samo od sebe razvojno. On ti je tu spajan, gle. Tu ti je spajan. Znam, tako je na drugoj i tako je gore spajan. Samo nadam se da je ovo, da, da je to. Čekaj, da mi je. Umestiti ovo slobodno, sad će. Ja se imam vidjeti koliko je bebe. Oni samo će ovak tu da ne hodamo po tim. Da mi vidimo što se ide. E onda bi trebali nekako omaknuti sam kreveta sve. Ma neće ga ja treba da vidim koliko je opasno da kad idemo u reciklažno da pitam jer imaju koga da to iznesu van. Užiš. To, samo da, da ono što mi možemo. Dobro. Samo da vidimo. Da, on je spajan, ali mislim da se samo treba ovaj dignuti gore nekako. Dobro, dignut ćemo mi njega. Nije to uopće. A ti bi ga sad išla dizati. Pa ne, samo da vidim šta i kako. Ne, dobro, ne, okay, okay. Samo da vidim kako bi se digao madrac, ak bi se dizao. Ajde onda da mi prebacimo kadar pa da ljudi to gledaju kaj mi radimo i onda možemo zatvoriti. Da vidimo, ovo ćemo staviti tu. Dobro, eto ljudeki, vidjet ćete sad drugi dio. Evo našeg onog dijela što ga da vas pomenjala ova fizioterapeutica. Da ga stavimo na kolica i i možemo malog staviti u to. O, pa to se sve vidi, ljubav moja. Odlično, ne moram puno micati. Tako. Tako. Ali mi se tu ne nema ukrenuti, radi. Dobro, sve ćemo mi to riješiti. Radi malo prostora, se ne nema ukrenuti. Ljudi moji dragi. Da. Samo pas da ja ovo dignem. Sve od kulice da po kulicima. Dobro, da, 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 jasno je to nekako. Ništa, daj da ovo onda mislimo za ovu sobu pa ćemo jedan dan. Daj i ovo baci sve tamo. Pa hoću, da, to pa sve sa, samo ću ove dvije fascikle metnut gore na ovaj. Ovo stikle nećemo baciti jer su unutra papiri. Pa i dobro, nismo ovaj. Mi mislio. Ja. Tako. Evo, ovo tamo, možeš kiša bronca. Jups. Jups. Šta je to? Jups. Ne znam koliko je. Joj, male cipelice. Male papučice zapravo. Pate, to je malo. Ne znam koji je broj, a ispali su. A ne znam. Mislim da je to malo već. Da, malo, malo. Samo malo. A čekaj, ja mi se diže? Ne znam da se diže, moram maknuti ovu. Dobro, makni. Sve s njega moram maknuti. Viš kako se da ne kažem šta. Da. I vidite sad kak se baca, kak se kvalitetan krevet baca. A dobro, on je stari, on je već zapravo dao svoje. Mačke će ga izgredala. To sve metnim u onu sobu pa će... Da, ajde, pomozi mi. E, pazi, punjaš vode, a... Ups! Pazi, mobitel, pazi. Dobro, dobro, dobro. Moraš ljube gledat. Evo ga, izvukla sam samo da ga... Čekaj, stani sad, pazi, ti makni. Pazi! Evo, sve sam makla. Dobro. Čekaj da ja nekako priđem. Čekaj, evo, ja ću se maknut da ne, preko mene ne preskačeš. A moram nekako, samo malo. Evo, izvoli. Ovo ti je tu. Dobro. Pa mi da znaš, ovo ću ja nekak, ovo, ovak, odvuć. Dobro. Baš i ne, ali dobro.
baš o ovom. E, ali tu imaš neke stvari. Staklo. Ovo je vatrosnovna zdjela, ovo bi bila dobro. Da odnesemo dolje i da koristimo. Dobro. Čekaj, joj, tu si dobre. Sam vidjela ovo. Dobro, eto ljudeki. Da mi to vidimo. Uspiš šta s tim krevetom. To je ništa. To je ništa. U, pa tu nešto ima još. 100 eura. Da je ovo stavi tamo. Da. E, da mi je neko po stare dane pričao da će neće kupiti, neće stan renovirati, rekao bi. E, prijatelju, Bona, ti si dobru babu iz Londona. Dobio. Dobio. I nam ogarčio. Joj, goga moja. Da, mi je to vidio. E, ovo je sad, za sad tako. Dobro, dobro. Jer ne mogu drugačije, morali smo se. On je šta, spojen negdje tu? Mislim da je spojen, da. Aha, on ide van. Jebeni. Dobro, da, on je tu spojen, imam. Osjetim šarafa nekakve. Samo nekako to trebaš primit, da ne bi po rukama dobila. Ovo se... Čekaj, moraš ga, ja mislim, najprije razbit. S obje strane da bi ga... Ali da, nekako ga moraš vidjeti šta je dole. Ne možemo, to mi to trebaju baš... Čekaj. Ma kako je to? Ne, znam kako će mi njega... Ma malo. A mi smo mogu čekaj, dimi čekaj. Ne znam gdje si ga stavio. Čekunja. Čekin. Vidim ga koga. Pospremila. Ajoj mene. Čekiću, javi se. O majko mila. Čekiću. Čekamo se malo. Odpušam samo malo da se... Čekaj. Oprostite ljudi, malo je ovo... Da. Zeznutom. On diže vlast. Evo ti jednog šaftigera. Dobro. Još na čekicu. Dobro, sad ću ja samo. Samo malo. Aha, on je tu. Kao marsplan, to je dobro. E sad, di je? Tu u ovom nedetu, ko će ga naći? E, trebalo bi mu. Evo ga, tu je. Okej, super. Čekaj, vatru. Idem s ovoj strani, ću ga puniti. Dobro. Da, on ti je tu na ovom. Da, tu će biti sad malih problema, malikih, velikih. Evo. Trebaš i ono drugu stranu raskrati. Ok, ok. Budemo mi samo da imamo. Dobro. Dobro. Onda možda možeš i ovak. Dobro, dobro, da, ne mogu. Moram tamo ići. Ne možeš, da. Jel ti je. Ma da, pa to ti ja kažem. Samo i na kraju ovoga pozvat nekog da nam samo ovaj nekako razreže. Da. Jer to ti je komad... To ti je krevet sastavljen, to nije... Dobro, to je u redu, sad ćemo imati više
prostor, vidimo kaj daje. Šta nam dalje čeka. No to se ne može ni da se nosi na kemijsko, to se ne može ni kemijski očistiti ni ništa. Ne, to je jedna firma koja bi ti došla, to ti više košta da čistiš. Da, to kaže. To je... To ti kažem, da. Ljudek, znaš kako sam si danas izmislila igru riječi sa slušalicama svojim. Mislila sam da sam izgubila jednu slušalicu, negdje zametnula, a kako su Bluetooth slušalice imaju svoju kutiju. Ja kada sad gledam u kutiju i vidim da je sve na mjestu i kako treba. Da. E, znaš šta ti mene možeš donijeti? Imaš dole u onom odmaru do vrata, vanjskih. Imaš onaj pajser. Vidjet ćeš ko britva je. Dobro. On je odlična stvar za ovo skidanje. Dobro. Imamo svjetlo, zašto ne bi svi sa svjetlo znači? Pa, da. Da. U gornjem ili donjem? Mislim da je u donjem ili u gornjem je, ali ti je svakako u tom odmaru. Dobro. Gdje sad? Da, vidi. Misliš na ovo? Ma da. Ej! Kao turpija ti gleda. Da, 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 da. Da. Očkej. Da smo riješili. Da, da. Da, Mičko. A joj što taj krevet smrdi. Sunce. A joj mene. Njega nećemo. Da, pa nećemo, ali kažem. Njega treba spasit. Znam, nećemo spasit, ali... Dobro. Pa jesam ja čorava ili... Ma mora biti dole negdje. E, to ne znam. A šta bi tako veliko imao majke ti? Treba. Imam tako nešto veliko. Evo je, znaš. Nije očetala, neke zapela za koliko. Da, da. Evo. Ja ne znam kak je ova tvoja mogla živjeti. Ovaj krevet užasno smrdi. Svašta nešto i to ti se
Valjda od starosti usmrdi opet. Ne, nego po mokraći od mačaka. Evo ti. Da. Sad uništeni krevet. Da. A možda se danas sutra i mogu spasiti nekako i sve, ali je uništeni krevet sad. Da, to se ovdje. Čarni. Da, nemoj ni onda ni pokušavati. Ne, ne, neće ni da. Što? Tu stranicu. Kužiš? Kako je tu? Neće te ploče dole. Da će se to. Ovo kad bi mi uspjeli skinuti na skinućima, to i onu stranu. I to razbit, tu nema puno posla. On je ovo skinu, ovo i ovo. I to odrezaju, to je gotovo. Da, ali to moraju komade odrezati. Ne moraju. Madrac da. Madrac ne. Da, ne može kroz stepenice proći. Može se malo će ga on dobro dobiti na zavoj. To ti je nešto veličina našeg kreveta. Znaš, dignut ga i spustit ga. Ali nije mi njega teško rezati. Ja posudim stare pilu i idem na križ. Njima stara uja je donesu prije par godina jako dobru pilu. Ta pili, ja mislim da bi ona prepilila i ciglu, a ne drvo. Nemam pazi ruke na koga. Ne, neću ništa. Evo ga vidi. Samo makni ovaj. E, vidi šta ti ima jedan. Boga, znaš šta ti meni donesi? Šta? Donesi mi bušilicu. I donesi mi... Donesi mi da ne ješ dva puta bušel, da proidem je dva puta bušel.
Ima pa bušno piliće. Šta bi bilo što da nam. Sad ćemo biti ovako, čekaj, probat ću ga nagaditi. Ja mi bi stranica, sad ću mi preredat ove dupce u njih. E, ako ćeš uspjeti. Ne znam bro. A? Ne znam bro. E, čekaj, imam borer. Daj mi ovu kutnicu. Trebam da je borer. Trebam veći. Ovo je drvo, a i ovo je drvo.
Daj mi veliki čekić i da mi ideš i ropniće mi bez brida. Daj mi onaj veliki šajf cigre crvene. Zoli. Pa da se na bolje ne porežeš. Neću mi dalje kod mene. Odlično. Hamburger ćemo mi dalje. Evo ga. Znači njega bolje montirat pa neću vam se lepiti. Montiru. Je ovo čini. I to ne da vidim. Sad idem na taj video. Tu smo sam sve skinuli. I sad bi ovo trebalo razvaliti. Da. Da. Ali budemo mi malo pomalo. Melo, pomelo. Sve ćemo mi ne dobiti. Samo bi sad unutra s nečim trebalo zvaćati čini. Čekaj, samo malo, samo malo. Ajmo ovako, čekaj. Stani, dobi. Ne mogu ga izvaditi. Dobro, pusti, ja ću ga izvaditi. Evo ga.
Aha, tu je iverica dole. E, ali ima jedan problem. Sad. Tu je materijal, tu je iverica. Tu dole. Da, znam. E, tu sad treba biti jako pametan. Čekaj, samo malo. Nisam ovo dobro. E, kad ja vidim gdje su ti šrafi, to bi bilo... Jako... Samo smo ga uspjeli raskadariti. Pa možda se vidi na ovome. Da platno skinem, ali sumnjam. Nećemo ništa dobiti. Pa znaš kaj, da imamo bio po bio, nekaj ga je rešim. Evo ga šrafa. E. Super. Gle, tu je jedan izišao sam od sebe glavu. E, tog sam ja nabio. Ja, kakvi su, da vidimo. Da, nema za... To su vici, više. To su vici. Kaj je od sebe izašao? Ovo je vijak, a ovo su valjno šrafi drugi. Ovo je vijak, a onda kaj je? Samo njega, evo ga. To veliki je. Probaj tako na drugoj strani. Hoću, hoću. Mislim da ti je... Da, ali to ne možeš. Čekaj, mislit ćemo mi nekaj kom da ga vidimo. Isti ti je takav. Dobro, isti je takav. Ej, štima. Dobit će njega, samo malo da ja smislim kako... Dobit će njega, gleda ovo. Dobit će njega. Dobit ćemo njega. Reći mi mi... Ovo, ovo je malo već, idem ja uz taj šar. Ovo su baš vidi, sad znamo čim je spajan. Da smo mali šarabi, to bi bilo tum i gotovo. Nije, to je tum. To će ići uz njega. A pušit ćeš? Da. Idemo uz mi smo razbijači. Broj 1. Ajte, kako viš, kaj? Dobro. Više su uz njega. Pa to je treba sve rastočeno. Pa da? Tvrdo je, ali je rastočeno jako.
Mislim, bar mi tako izgleda sad. Je, tako je. Ti si ti rekao, samo dva šrafa su. Da. S ove strane, ja mislim da je tako i s one druge strane. Ništa, dobro. Vika, ne šrafa, ovo su ti vici. Vici, vici. Vici! Ma iće to ne. Nema, odustaja. Nema predaje što bi pisalo na neku taksiju. Ako treba, pićemo pod dio po dio. Pa ćemo ići dio po dio. Borerom jer ovo ne ide. Probaj ga vikom izbit. Ovim vikom. Da, moram ga. Imam neku rupu, kužiš. Da, mogu da uzi ovo stranje. Imam veliki plan za tebe. Da ti ne može ništa. Dobit ću ja njega, davat ću ja njega raskomadati, ne idem spavat, dok ja njega ne rastavim čirom. Vidim to. Tu su dva, evo odgovora. Kaj? Evo ljubavi odgovora. Stigao odgovor. Sad ćeš ti vidjeti šta ćemo mi raditi. Sad ide to. Što si rekao, keks? Da ćemo osloboditi ovaj dio.
Dobro. Evo ti ovo, da ne slomiš. Ok, ok, da. Da, jasno. Ajde, sreći drugo. Aha, ovo je paralelno s ovim krevetom. Ok, ajmo onda ovako. Pa ćemo rastavljati. A tak bi najbolje bilo, da. Ne da. Pa ćemo rastavljati. Ja ću probati ovaj dolje dio. Ujedem. Ups. Rekao moj mali, Čekaj, ovo sad moramo pomaknuti. Od zida. Aj, jes, moli ga. Čekaj. Čekaj. Ne, nego ja probam skinut straničku. Evo ga. Skidaj, Miško, vergaj, peglaj, vergaj. Da ću u životu raditi. Ja bih rekao. Dobro, ajde renovirat. Da. Da mi je rekao da moram renovirat, ajde sobu, ajde dobro, renovirat ću sobu. A da ću trgat krevet. E, to ne bi ni u ludim snovima pomislila. Da. E, to sam htjela. Prostora.
3, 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 3
ja ću ti doći pa ću... Čekaj, čekaj. Neki da neće trebati. Evo ga. A šta si ti, s čim si ti zaglavljen? Daj mi pajser. Ovaj. Je. Kaže, drugi što mu kamen. Neću. Samo mi ga dodaj. Dobro. Stara uzračica. Znaš kako ono, kak se nas u školi učili. Ovo... Kaže, ko... Evo ga! Gotovo! Ribaj, sviraj! DJ Četka! DJ Četka! Tako. Oj, ne redi, to ne redi. Čekaj, ja ću ovak sjest tu i probat ovak. Ajoj, boga, ovo guma najsa više, pa tu mog te... No, ljube. Daj mi ovaj. Čekaj ću. Evo ti ovo prove, meni treba dobro. Bum se ja pašu. Čekaj, pa daj ja ti pripomogu, mislim, i meni treba vježbe. Ne trebaš, gotovo, jer sklimala sam ga. Je, ali kako ćeš vidjeti na čun? Gotovo. Čekaj, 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 čekaj. Da vidimo sad šta je dalje. Evo ga.
tu je sad ovo lako. Dobro. Izvuči. Ideš, ljuljaj, Miško, ljuljaj. E, mislim da mu smeta ovaj... Stativ ne. Ne stativ, nego ovo. Dobro, čekaj, stani sad nešto, ali tu je, stani, nemoj po meni po ruci. Dobro, dobro, ništa ne radim. Sad nešto drugo planiram. Dobro. Imamo jedan... Ček, stani. Ja ću ga probati. Daj mi čekić, molim. Imam jedan vic. Otopio ti je šlic. Da, nije tu niše rafin. Dobro. Radit ćemo mi to jedne. Dobro, ok. Evo ti čekiš. Evo sam malo. Opa, tamo je s druge strane. Da. Plus novo. Evo moje. Mi, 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 mi. Evo, ljudeki moji. Mi smo. Duo pegla u razbijanju. Da. Mi imamos, mnogos, problemos. O, problemos. Ja, problemos. Je. Mi lutamo svijetom bez kintos. Je, ali samo što mi kintos imamo. Kako da dođem do tebe, mamicu ti? E, ali ovo će biti teško da skidem. Znaš kaj mi... Čekaj, daj mi. Pa kak se... Ja sam bušio, puđeš da ga oslabim. Malo je. Dobro. O, dobro. Evo ga. E, onda ću s ovim. Jer je ovaj bolji, jer ima križne ove. Majte ti, pa mi. Mi ćemo nastaviti cijeli krevet sami. Hoćemo, Bogam. Malo po malo. Da. Malo po malo. E, daj mi čekić ako tebi ne treba. Čekaj, evo te... Ne, mislim smo ovu stranicu razjebati. Pa ja sad stranicu rušim. Rušiš? Da. Ali dobro pušiš. Rušim, ali dobro pušim. Puši, puši, djec. Ovo... Daj mi... Ovo mi treba. E, još malo treba da raskrivam čavao. Tebe ne možeš rasklimat da si ne znam kaj. Ma ja ću ovoga rasklimat danas. Onaka do jedan u noći. Baš dobro, ne. A kaj, mačka, nemaj koncert danas. Ne znam. Na kaj si ti? Dobro.
Majke mi moje. Jel imam tu kaj da skinem? Pa i da to skinem. Trebaju rastavljači kreveta, bez, nemamo, radimo i bez plana i bez svega. Radiš, evo ga, čekaj koga, sad ćemo vidjeti šta je tu. Aha. Dobro. Dobro. Čuj Goga, ajde mi učini jednu stranicu. Skini mi onu stranicu tamo. Ja prvo idem ja tamo do tebe. A ti? Želite majstere u kući, radimo za ručak i ne ručak. Kada je bacio? Plaća samo ručak. I to dobar ručak. I ništa drugo ne tražimo. Ali kavijar. Eh. Reći. I losos. Da. Tako je. Tako je, ljubice. Prvo platno. Platak. Da.
Evo ga. Ne vrem ništa. Od zida. Dobro. Sada ćeš ovo raskopat. Jeli? Baš... A Bože moj, jela si da ga rastavim. Ajmo, ljubavi, sve za tebe. Pa dobro, ništa nisam rekla. Samo bi trebala... Sve za ljubav. A? Sve za ljubav mog života. E, daj mi čekić. Čekaj malo. Sad se pomakni tamo da malo poguram krem. Jer to od zida ovog ne moram ništa. Znam da ne moram ništa. Čekaj. E, tako. Dosta mi je samo malo mjesta. Nešto ću ja. Daj ti tak čekaj što koristiš, daj mi ga dok ti tamo razvaljuješ to platno. Da vidim šta ja mogu da učinim. Kopijan plota. Žuša, prašine, sabrat, Boga miloč. Ajde, poderi me. Kad bi samo mogli ispod tog kreveta zaći, to bi bilo dobro. A ne možemo. Velika šteta. Čekaj, imam koliko je ovo duboko. Da. Kaj? Bogica, vidi ti da se dražniš. Lijek. Da? Nemo. A nemo. Pa samo ti pokazujem koliko ti se vidiš. Mislim, nisam mislio pred kamerom da igramo gići gići. E, pa ja ispod ovog kreveta nalazim i hladno oružje. Kako? Pa sam nož. Ma daj. Evo ga. Na. Ujda. Ja stojim da ti tu napravim. Evo ga. Tako. E, sad ovo. E, onda ćemo dobiti. Skinula skroz. Aaaa, kužim, kužim. Sve će mi da probaj bubnu. E, kad bi mogu da tako se raba. Bila bi to pijet. Neću ja sve probavat. Ništa. Nema ništa. Tako. Sa sigurnim. Ok, ovo gole ti je. E da moj duškec vidi kaj ja radim. Rekao bi mi dražene. Za robotira. Ja mi rekao. Da, Drško. Tu je moja teretana. A da ja ne mogu zaći. Čekaj, di mi je sad ona siva? Evo ti kod mene ako hoćeš. Daj, treba mi. Ej,
O, raskrivat ću ja njega. Oči. A da on kroz ivericu ne ide to za vrata. Daj mi čekić. A, šta misliš te meni? Ti misliš da ja pijem kafu? Ne, ne, nisam to mislila. Koja
budala me nije se ovo prije sjetila. Kaj? Da pustim u smjeru prasa. Dobro. Kaj? Jesi mi izdala, dobro, ićeš na pnjač, jesi mi izdala, sunce ti tvoje topovsko, i šta da sad radim? Ide bona. Ide, sad ja samo ovu stranicu. Gdje smo gotovi. Stranica. Mislim, jako ti je lijepa, to bez daljnjega. Ostavi to da privati. Da. Čim bi ja to? Čekaj da ja probam. Okay.
čem bi ja to mogao? Idem pronaći čekić broj 2. Da si malo pripomognem. Izbijem. Šta je? Pa ništa, mislio sam da ima nešto dole jako. Samo da tog šrafa imali bi gotovu stranicu. Do sutra i preko sutra ujutro. Sad daj dignemo vrag da vidimo šta je sada. Ne da se. Pa ja bi ga već digao da se da. Dobro, dobro, ništa ne kažem. Ja sam došao do šarafa. Čekaj, čekaj, evo priče za naš YouTube kanal. Za naš ljubi to. Samo da imam dimlje. Kakav šaraf tega. Evo ti na. Pa ja uspijem polako. Odlično. Tako. Ja ću te nas klimat, makar bi to bilo zajedno. Bravo,
dolazi do glavnog dijela. E sad, kako sad to rasklimati? Ne mogu. Kopa taj kreve da vidim kakav je unutra dio i to, a na kraju ništa, nemam nije nož, neki kraj da se raskopa to i da vidim šta. Nož tražiš? Ma nešto s čim bi raskopao materijal ljubi. Pa evo ti nož na stolu. Ma, nešto oštro, eto. Pa evo ti oštro nož ti na stolu. Onaj s kojim sam, kaj sam ti ga pokazala da sam došla. Da li može ići kroz materijal? Može. Jer sam ja ovo rezala. Gdje ti je? Na stolu. Da mi baterija nije da bušila i otišla, bi ja to već riješio. Oh, man.
to ne idemo ona se igra. Ček, daj mi onaj zeleni šafci ga dije. E, upravo i ja njega tražim, on sam isto tu razvojio. Ali ide. Evo ti zeleni ovaj. I pričaj ti meni što god. Da vidim šta će ja. Imamo ovo prilugačko. E, to! Ga daleko zabio, bog te. Materni pičku! Koga dobro je. Materni pička ti ne bi pomogla jer to moram sada graditi kad treba. Pa ne znam s čim bi je to. Uopće nisam pametan. Čim? Thank you.
Ajde, pičku materinu. Kako ga? I sve. Kako ga? Pa pomakni krevet i deglaj. Jer bi mi mogli njega dignuti. Da makam gušilo i sve jala. Pa da ga dignemo, čekaj. Mislim da ne možemo. Misliš ovaj? Da. Sumnjam čisto. Čekaj, ja sjedim još. Samo da posložimo borera i to sve. Mislim da ne možemo to dignuti. Preteško je. Bar bi još dvoje ljudi trebalo. Ili, kad bi se moglo, pa nemamo ništa tako čvrsto. Da upotrijebimo nešto da izvučemo poput, ali to onda moramo paziti kako spuštamo. Ko u polugu. Nemamo ništa tako čvrsto. Ne, samo da je razbit ove dvije stranice. Mi smo gotovi, ovo je dole. Eto. Super. Sad sam našla načina. Ako uspijeme. Trebam ovako. Ovo. Kako to razvaliti sunce? Mater! Evo Boga, ja, ako kaže ovi gotov. S čim? Moja je stranica gotova. Kako si uspio? A, pomalo. Imam dva velika šrafa, treba da tegnuti. Ale.
sad mi nije malo čekinu. Oh, ti ga postavio. A ono ovako. Это любит. Развалывание крыльчи. Доста я било встречи. Хочет пухнуть. Да. Не хочет. А не чё? А что это так? Пойдем дальше. Так, мне все порезало. Низа. Sad treba ovo dignuti. Tu sad treba već muda. Ajde. Tako je, tak i ja. Pa ja skrivam. Daj da mi. Će biti dobrih komentara na YouTube-u. Mislim da smo gotovi. Ne smeta samo taj šaraf u sredini nekom njegu. Ma ja ću njega razvaliti. Što si rekao? Dobro. Ljudi moji dragi. Joj, malo odmara. Dok traja obnova. Ne ide, ne?
prijavim u 5 minuta. Tamo sam otvorila. Je, to vidim. Kad bi imali šta bi tu trebalo? Nikao, ne pila, nego brusilica. Ne znam je li... Ja, ajmo probat ovaj mazac dignuti. Ne vjerujem da ću mu... Samo mazac. Ne vjerujem da ćemo ga uspjeti, pa težak je. Ne možeš. Ajde, vidjet ćemo nas dvoje, ajde. Ali idemo tamo, idemo s tebi. Ne možeš. Čekaj, ajmo ovako pa ćemo ga tu zakrenuti. Čekaj. Što mi se trebaš popuniti? Ma samo madrac ću. Pa madrac znam, ali ne možemo ga sami dignuti, pa kisma će nam puknuti. Pa zajedno. Ne valjda ti sama bo. Pa ne, ali... Pa zajedno smo jači. Idemo tu na ovu tu. Odi tamo na onu stranu i ja ću probat na ovu ići. Barem madrac, kužiš, ne krev. Ako ide dobro, ako ne ide nikom ništa. Samo da imamo ko... Jel ide? Ajde, diži. Diži! Dobro. Ajmo ga dignu. Čekaj, čekaj, luster, dobro. Dobro, ne ide. Ne mogu prijeći, čekaj, moram prijeći. Da bi držali, da bi zajedno držali. Ajde, jesam. Uf, jel ga možemo sve. Čekaj, ajmo ga probati spustiti. Dobro, da. Čekaj, ne se spusti polako, polako, polako. Dobro. Da ti ne povuče. Dobro. Tako. E sad. Ja, ali on ti je sad ne... Znam, jako... znam šta je. Samo mi daj... A, matica. Daj mi. Znaš šta ćemo? Stani. Ja idem po krešta. A ti probaj napaziti na ovo jer bi se mogla ovo izvući. Izgubit će tere. Ne bi zviznula. Šta? Nekako ovo moramo ići na desno, a ovo metnut napad. Kužiš? Da, znam. Jer ovo bi izgubilo ravnotežu, ček, ja ću... Ne, pobere dole. Čekaj. A, matice, i kad ćemo riješit ću ja. Neće to ići. Premali je prostor, a krevet, aha, ovako ću ga. Ne možemo. Moramo se. Dobro, dobro, budem ti ja pomoć. Čekaj, samo da nađem. Ne to. Ha, ne ide. Ne ide. A, pa da. Da vidim. Aha, nije, dobro je. Tako. Da, matice su ti tu. Okej, ja imam rješenje za matice. Ali neko mora pazit. Dobro, nećeš ja ovoga. Ovo će ti izgubit ravno teži kad je ovdje. Ali nemaš mjesta, ne može se... On dobro, čvrsto stoji, ne može se pomaknut. Ja ću ti držat, ajde uđe unutra.
spazi košice pod nogama. Da, dobro. Joj. Mi blesavi. Ma nismo, šta bi bile blesavi. Sa ovim, Isuse Bože, sa krevetom koji inače dva jaka muškarca moraju nositi igra. Koji su prevlačili preko kolotura gore. Tu u stan. Znaš kak se to zove? Ljenost ljubavi, ljenost. Da svi do linije manje gospode. A da su ga vani pokotkali i sve. Kunem ti se Bogom. To je... Da mogu... Ti si na onoj strani. Da. Evo, prvo ovaj. Okay. Dobra, mi smo sad išli da zbijat, ali to se moglo u komadima dignuti ovoga... Ma da, ali zašto? I u komadima i donijes gore. Dok se donosio gore, ne preko prozora vuč, ka preko kolotora jedino madac. To se da, razreda, to je iverica. To će ti ja sve raskomadit. Ma ne, nego dok se unosio kreve, to ti pričam. Da, oni se mogli. Pa znaš kak su oni njega mogli? Ići do kraja, kak je išao iz... Gluhaka, lik, išao je do kraja do WC-a i skinio vrata. I imao je ovaj krevet isti koji naš. I ušao je, skinio je vrata i samo ga lagano kosi i na stube ga zakrenio. Da li je jako teško po ovim stubama, valjda su zato? Pa dobro, ali su ga mogli nastaviti. Trebalo bi... Pa tu ti je ovaj, izvadi... Ne, nešto drugo hoće. Da ga... Kako ga dobi da ne padne. Pa dobro, najprije... Skini ovu stranicu, najprije. Pa vidim, neće skini. Kako se nisam ja... Ja se mučim... Kako se nisam sjetila da je možda matica pritegnuta. Bez veze.
sad. Ali imam još jedan čar koji treba jako dobro stisnuti. Čekaj. Ide jako sporo. Neka budala je to za čarapila. Ovi će samo dobiti slom živaca u reciklažnom. Kaj ste to dodali krevet? To je prijateljica, sad pa spavaj. Za ljeto. Još jedna ostala. Okej. Okay. Vratica. Isto ona što je nisi mogu izvadit. Mm-hmm. Što si je bušio, nisi liš izbušio. Tu ti je matica, evo ti. Dobro. Evo ti pokazujem. Dobro. Ajde, majko, gle ovo. Ok, popucalo pod. Jel' ne od ovog šta smo mi vukli sad i radili, nego valjda od potresa ili od čega. A, neće mi je. Deka popucala. Tu. Krevete, odeš u povijest. Ovo štete što je tak završio takav nije trebao završiti. Nije ne trebala mačke puštati. Ona tu mačke gore i nek se, pa nek se drugi guši. Boga mi to više tak neće. Moraš paziti sad. E da, sad bi trebalo šta? Nekako ga vratit natrag? Ne bi ga trebalo vratit natrag, trebalo bi njega nekako probat izravnat i da stoji. Dobro, onda, daj onda da je probamo. Aj. Sve malo, da je ovo maknu sve taj ispod njega. Nemoj se sad gine da te ne bi krevet pogodilo. Čekaj, pa samo da pokupim. Ma mi ćemo njega raskomadat, ljube. Taj krevet, to će otići zajedno s njim. Pa znam. Aj, jebem ti. Sad mi grč uhvatio. Evo. Pitam se, što je to tako teško? Malo bi mi njega... Čekaj malo da se digne. Da se malo i razvali čak. Dobro, da samo sad... Pa prvo probaj ga... Da ga postavimo. Čekaj. Da ga lijepo uhvatim.
A kaj ga vraćaš nazad? Ma ne, nego pokušavam ga... Aha, skinut ga. Skinut. Ajde. Čekaj. Nemam tam, jebem ti mjesto nemam. Evo, pazi. Pazi, evo ga. Odlično. Pazi. Dobro. Pazi, evo. Bitno da smo mi njega skinuli sada. A sad je već laganini. Da. Daj, dijaj čekić. Evo ga, čekaj malo sad da ovo da se sve nastavi kad smo već cijeli kredit nastavili. Šta je sad tu? Evo ga, ti je još jedna partica, još jedna. Ne može ići. Ne može ići. Dobro. Gle, naušnica. A šta je sve popadalo unutra, ta naušnica na... Pazi. Šta? Da ne padneš. Šta ti naušnice ne smiješ? Ne, dole, to su ono nekadašnje kole, ringe. Oni su oni, ne smijem imati na umjetni materijal. Jer... Ocrveni juhu. Samo zlata mogu imat. Ma, i zlata ti najbolje. Ja ne priznajem ništa osim zlata. Ništa. E sad taj šerafić ne vidim. Moraš ga ti nekak izvučiš sad. Aha, ne moraš. Evo da. Daj mi molim to na čekić, nije. Pa tu ti je, evo ti, koji gumeni. Oni gumeni, oni gumeni. Damo se oni stvari, ja mislim. Više se bože, više ja moram sjesti. One tamo druge strane. Preko kreveta. Između zida i kreveta sam, ja sam s njim nabijala po ovome. One bolje razbiti. Ja. Dobro. Susjede će s nama izgledati. Bolo nam briga. Eko susjeda. Stara susjeda. Kaj? Stara susjeda. A gleda, kaj da joj ja radim? A dobro, reći ćemo, ako pitao šta je bilo, reći ćemo da su stari. Gospodin, šta sad reći? Koji zahvaljujući mačkama mogu još bar 10 godina biti jer su unutra su ovi dobri su za ležanje i sve skupaj. Čekaj, kako dalje, kako dalje? Samo znam, znam koliko je to sad. Ups, pardi! Dobro. Evo ti ga sad. I dignut. Dobro, treba ti ga dignut. Ali ne mogu ga. Čekaj, ti vidim se sve trebalo maknuti. Sad ću samo malo se ja. Odno. Da, da se odno. Kako bi joj digao? Da. Čekaj, sad ću se ja dići. Maklu. Nijem ja nekako samo malo. Vedim da prašam.
dobro, ajde. Daj, dođi mi pomoć. Evo samo. Dobro. Oh,
Eto, ljudeki, i sami vidite. Dobro. Probaj neka kući tamo. I premi ono tamo, tamo je izbijeno, nema ničega, da ja skinem ovu stranu. Puno stavim, vrći. Da ne ide. Čekaj, mislim da ti je tu nešto još neka, ali je. Je. Tu ti je. Kaj malo še rastiče. Da. Čekaj, onda daj. Čekaj, zapravo di je. Pa da se ne poklopi, da ti kažem da ide držat gotovo. Ovdje držat tamo po sva. Tu je še raf, da. Ali čekaj, trebali bi... Probat tu ovu podelat platno i vidjet ćeš gdje je šrafa. Doći ćeš do šrafa. Čekaj, polako. Dobro, daj jedan. Da ga se izvučim. Dobro. Čekaj, smakni se do kuk. I sad bi on trebao... Čim ga nije da mogu hvatiti? Trebaš veliku, velike, da velika klješta. Da maknem ovo, jer će se nebo staviti to. Čekaj,
da probam. Čekaj. A ovdje ti. Jer... Moram ja ući unutra da držim ovu stranu. Ljube, jer ne mremo. Drži, će baš to? Ajde. Čekaj, još malo povuci. Natrag. Čekaj, ću ovo staviti. Buzicu, čekaj, stao si mi na... I ovako. Ne ide. Znaš šta ćemo mi, čekaj. Čekaj, stani malo bolje plan. Čekaj, evo ga sad ga probaj. S ove strane, ovako tu probaj zahvatit i probaj ga izvadit. Pa ne krevet, nego ovaj jarac. Čime je ba? Pa kreštima. Čekaj ti krešta. Pa niti ih ima ovamo. Ne. Klesta, klesta. Tamo su ti na onoj strani. Tu su dva šarapci. Čekaj, idem da. Čekaj, što su ovo? Nisam, nisam došao bez njih. Čekaj. Sad ćemo mi riješiti cijeli veliki. Mamo, ejte ti šta ste tvrdi. Sada ide to tvarno. Treba, ajmo ovako, čekaj Boga, ajmo povući to. Čekaj, še znam s čim ćuš, daj mi nešto da upotrebim kao onu, kak sam čupala dasku, ali nisam uspjela. Kime, a ne znam di ću. E, to mi daj, to mi daj. Šta kažeš? Nemam riječi. Jela, ja ih. Ovo će biti malo tvrđe, da? Ali i to ću ja da reći. Možda. Možda. Ovo je... Ali dobro, ovo nije ni strašno.
Joj, meni. To je iverica. Ali dobro, većinu smo dali posla i... Ipak smo mi razbijači čaša. Majke, ovo je tvrdo ko? Jedi, sad je tvrdo. Ali i to se da. Riješi, samo ideš u... Uz krajeve i ideš. I to se da. Dobro, odlično. Jebem. Ova teretančina. Dobro, ovo je malo tvrđe.
Budemo to iznesli dole, pa ćemo nositi jedan i drugi. To nije teško. Ovo će. Nećeš to uzbiti ništa. Ide, ide. Sa strane razbijem. I kada ovo razbiješ, ovo sve pada. Smrdi, ali ne po strašini, nego po ustrebosti. No, ne znam. No. Bitno da znam što li pamet drugima. Nećeš ti, ja sam tebe riješio. Da, on će tebe boliti kičma. A nek me boli. I leđa, i ruke, i sve. A nedavno si prebolio, preživio epi napad. Ošto te opet ovoga zamaraš. A Ljube? A znam. U braku se mora žrtvovati. A ti recke godoć. Ti recke godoć. Moraš se žrtvovati. Gotovo. Ja ga operirao. Pacijent preživio. Srčani udar. Pacijent preživio, izvadio sam mu srce. Srce sam mu izvadio. A i dušu. Dobro. Sad idemo dalje. Da vidimo zubavljamo živi. Pozi ti. Ma, ne, ovo je dobro.
ti kažeš nešto. Pa ja te radim kad hoću. Dobro. Ja kad hoću, ja radim kod mene. Nema potpora. A čovječ! Jesi. Dobro. Si. Tražim te, a ne mogu te naći. Tu si, cico. Aha. Pa jezi tu do glavu. Vilja će biti. Koliko je sad? 2 sata i neš. No, će morati čuvati. Cijelo vina. Aha. Jebem ti. Šta, zemljena prusa? Nego.
Bolje sam se porezala. Uhu, još gore. Kako se tebe dobim van? Ovako. Ne moraš naći se sa mnom. Ma nije, nego krevet je blesav pa. A možemo to drugi dan, jedan dan. Danas smo da se napravili. Evo smo mi rastavili krevet, bok te. Tako ja ne vjerujem da sam uspio. Daj mi ovaj čekiće. Koji? Bat. Čekiće, ajam, daj mi bat. Da nešto probam. Thank you.
bojim se da mi od ovoga natezanja i svega ne dobijemo bruha. Nećemo. Dobro, okej. Okay. Pa nismo ništa. Ja jebem. Još samo da mi ovo mače, to ovo znaš kak bi ovo išlo. Jebem ti mate. Nogoga, nogoga. Ne mogu se dići. Ajmo pa nema nije pa kaj. Dobro. Ne smijem da ovo ugraditi. Ovo spustila dole. Da pot. Da. Au, kurac. E, tako. Smetam mi stranice. E, tako. Šta je ovo sad? Aha. E sad, on ravno stoji. Eto, sad sam se sjetila šta ću. Tako. Daj mene neki čekić, molim te. Evo ti ovo. Da. Neki, bilo kakav je ovo. E, sad ću ja. Uvao smo ovog zrmali, gleda. Stukli mi njega. A, dobro, budemo. Možda zato i otišao, možda da je bio onaj čelik, išlo bi bolje. I da imam, da nemam snage više nema. Kako bi ovo skinio? Znaš samo taj dio da kad bi ga skinio ovo bi išlo ko? Ko pa ovo?
Znači kaj, nemoj mi to auto ide drugi put. A? Da se mi saberemo s energijom. Hm? Ma, dobro, evo samo. Jer mi nemamo, idemo neka jest. I onda taman pomalo to odvezamo. I ostalo je ovaj velik dio. To treba iznest u Goga van i nasred ulice ga bubnuti ili negdje. Da li što će to puknuti? Da, ali ne možeš ga kroz stepenice iznest. Kako ne mogu? Zbog svjetla. Ovo, kak ćeš ovo, ovaj, ne možeš maliti i prolaz. Dobro, ajmo onda to ostaviti, pa ćemo onda to riješiti u idućem navratu. Može? Evo sad. Ja ne znam kak ti, ali ja sam i gladan i žedan svakako. Ja ću sad za tobom. Znači samo da bar ovaj jedan dio probam razbiti, ali... Da. Ne, znaš šta bi trebalo, njega treba dignuti, dignuti i dobro buknuti. Njega noge tamo drže. Dobro, to ćemo sve, ajde idemo, pa, pa ćemo pomalo to sve voziti dok. Imat ćemo više čistoga i svega. Evo sad ću, sve malo. Ljudi moji dragi, eto to bi bilo za sad ovaj put to, a nastavak će biti kroz tjedan, dva. Tu ne boravimo pa ćemo dalje nastaviti. Eto, nadamo se da je to bilo sve ok i eto, eto vidjeli ste da smo jedan krenuli smo od odmara, a završili smo na krevet. Znam da neki misle da bi rađe da se seksamo nek da razbijemo krevet, ali imamo u dolje bolji krevet od ovoga, bože me. Mi se vidimo u idućem videu, do tada lajkajte, šerajte i eto, podržite naš kanal.